Nastavljamo na četiri program. Kao što smo rekli, Dragan Vujčić je ostao sa nama, a pridružen se gospodin Stevica, Deđanski analitičar. Dobro jutro, dobar dan. Dobar dan. Šta nam je tema? Šta ćemo sada pričamo? Pričamo, šta je najinteresantnije? Pratimo, smo rekli da ćemo osedeti ovdje do izbora patrijarha. Fenomen tajna vinove loze. Ti si vinar, pored toga što si analitičar, pored toga što radiš u ministarstvu, uvek si volio vino i ti si iz tog kraja Vršačkog vinogarja koji je uvek bio simbol Srbije. I sad evo, mi smo na televiziji videli, odnosno oni koji prvi put to gledaju, i Rajačke pivnice, i Rogljevo, i vinariju Zvonka Bogdana, i razne vinograde. Pre rata mi nismo bili neki simbol vinogradarstva. Imali smo Navi, imali smo Rubin, imali smo neke firme, ali uvek smo zavideli slovenačkim vinima, hrvatskim, Pelješcu, čak i plantažama u Crnoj Gori. I u onoj Oksfordovoj zlatnoj knjizi vina, ako se Srbija i njeno vino pominjao, možda u jednoj rečenici. Evo, sad su već, a u Mađarskoj je već tada imala četiri strane Oksfordove. Ali pre nego da nastavimo sa ovom temom, ja se izvinjam što vas prekidam, ali pošto, kao što sam rekla, bira se patrijarha, naša ekipa je ispred hrama i da vidimo samo šta se te dešava u ovom trenutku. Evo, direktno uključenje. Da. Ivane. Dobro jutro. Katarina, dobro jutro svim u studiju, dobro jutro svim našim gledalcima. Evo, kao što smo najavili, mi se nalazimo na Vračarskom platovu ispred hrama Svetog Sava, gde se danas po prvi put bira patrijarh van patrijaršije. Dakle, zbog mera predostrožnosti i zaštite od korone, bira se patrijarh u kripti hrama Svetog Save. Satnica izgleda na sledeći način. Dakle, liturgija za priziv Svetog Duha jutros je počela u 9 sati i završena je pre nekih 20-ak i više minuta, zapravo tačno 36, u 11 sati, kada je počeo i doručak u parohijskom domu ovde na domak samog hrama. Mi smo videli sveštena lica i oni se polako i vraćaju za nekih 15-ak minuta. Trebao bi da počne drugi deo koji traje od 12 sati do 12 sati i 30 minuta. To je prvi krug biranja, dakle, prvog kandidata od tri. Znamo da treba da se bira tri kandidata, a dakle, imamo 30 arhijereja od 39, koliko će biti prisutno. 30 arhijereja je u mogućnosti, odnosno oni su predviđeni za biranje. Jedini uslov je da imaju staž u svojoj eparhiji duži od 5 godina. Dakle, imat ćemo nekoliko krugova. Ono što se tiče satnice, dakle, u 12 časova počinje taj prvi krug koji će trajati nekih pola sata, a zatim može da bude i više krugova. Najduže birani patrijarh, odnosno kandidat, je bio upravo patrijarh Pavle. Dakle, danas satnica izgleda tako kao što sam rekao do sada i bit će birano sve do 19 časova. Eto, toliko za sada. Mi ćemo pratiti još kakva je situacija. Ja mislim da za nekih 10-15 minuta treba da se vrate u kriptu i nastavit će se biranje. Vidjet ćemo ko će biti prvi od kandidata. Toliko za ovo uključenje. Mi se vraćamo u studiju. Katarina. Ivane, Katarina će malo kasnije da se uključi, ali počeli smo o vinu. I mnogi naši manastiri imaju vinarije koje su veoma prestižne i one se takmiče čije vino bolje. I Hilandar je dobio vino, čak i Dobrica Ćosić kao kalemar, čovjek stručan, i on je doprineo da se stvori taj to vinogorje oko Hilandara. Pa vidite, to je vino je lepa priča, s tim što smo mi ranije to, kao što ste sami rekli, imali smo kombinate, a Slovenci su pravili te male vinarije, pa su bežali ispred nas. Ne, Navip je od pre drugog svjetskog rata, da je bilo ovde u Zemunu, Svjetskafe. Da, to su... Mnogo tih... Imamo mi u Vojvodini vinograda iz 19. veka. Ima pa... Zahari Orfelin je pisao knjigu o podrumaru. Vršačko vinogorje je bilo poznato, recimo, ne znam, znate za taj podatak, pošto ima jedno selo Gudurica, koje je ovaj Grinč, ima dosta vinara sad, malih i uspešnih.
Tamo je od 1800 i neke, 880 neke godine do 1905-1906 se određivala cena vina u Evropi, zvanim Austro-Ugarski, znači na tom trgu, pošto je bilo 10.000 hektara oko. Ali nekako dolaskom tih kombinata komunista nekako se to menjalo, ne znam ja, uništavalo se. To je pravilo se masovne vina. Pa ne, ne, Banatski Rizling, Smederevka. Da, znate da se prodavao, on su vremenu 28 miliona litara su prodavali. I onda jednostavno firma nije razvijala ništa drugo, nego prodavala masovne. Nikakva vrhunska vina, to nikog nije interesovalo. I onda je to krenulo pomalo da se razvija kod nas i od zadnjih, recimo, 20 godina se pojavili neke vinarije, ali definitivno država nije davala preveliku pomoć tome. Znači, bili su odabrani ljudi koji su dobijali i nisu svi razvili. Neki koji jesu, njima ne treba zamjerati. Neki ljudi znavi pa su napravili svoje vinare. Tako je, ali uzmimo recimo Živkovića koji je podigo neke i na kraju prodao vinograde za ništa. Recimo, a dobijali su nova. Ne, bivši premijer Zoran Živković, ali čak je on napravio dobra vina. A on to nije znao da vodi i na kraju je prodao. Ali imamo zadnjih 7-8 godina zaista uspon srpskog vinarstva i popeli smo se na lestvici evropskih vina, pogotovo zadnjih par godina. Uz pomoć vlade Srbije po nacionalnom investicijskom planu se to potpomaže. Znači, dobijaju se subvencije. Ali vrlo jednostavno i vrlo prosto, gdje sad svaki da kaže, mali vinar ili vinogradar ili voćar može to da dobije. Ranije to bilo zaista komplikovano. Sada to ide i automatski se vidi rezultat. Znate. Ranije to je bio hobi bivših državnih funkcionera. Od prilike to tako bilo. Da ni mogu nikako da se dobije. Da ne kažem da je bilo raznih marifetluka. Što već znamo, mislim, da ne žlaćemo to sve ponovo. I onda se cijela priča o vinarstvu svodila na marifetluke bivših funkcionera. Umjesto da se priča o lepim stvarima, a ovo je dobra priča, što je spomenuo, serija je malo promovisala i ljudi su počeli to lepo da gledaju. Pričamo, evo, samo kažemo da, evo, ipak, piše se istorija, Novak Đoković ide u borbu za 9. trofej, Australijan Opena pobedio je rezultatom 3-0. Čestitamo svakom čast. Nema ništa bolje. Evo, ko ne voli Đokovića, to... Marcu će već biti najbolji svih vremena, prestići će Federera po broju nedelja na prvom mestu. Ali da se vratimo o vinima. Manastiri su se sad proslavili. Oni prave i voćne rakije, i lozu. To su ogledna poljoprivredna dobra postave. Pa dobro, gledajte, manastiri su uvijek živjeli od nečega. Mislim, i pre vina... Evo i Dom Perignon je... Da, mislim, jednostavno moraju da obezbede neka sredstva. Ovo je, pošto se videlo da, kao prvo, više se pije u Srbiji vina i dalje je dominantno pivo, ali se podigla potrošnja vina. Samim tim se stvorio prostor da prave i drugi. Naravno da su i manastiri koji imaju neka sredstva uložili to za... Nisu to tako prevelika ulaganja, a oni... Za vino je potrebno strpljenje i dobar enolog. A ko ima više strpljenja nego monasi u manastiru, tako da su im vina, zaista su im kvalitetna. Naravno, više i manje, ali su u principu sva dobra. Vi ste spomenuli baš ovaj manastir u Koporinu. Imaju jako dobra vina, recimo. To sam probao. Ali u principu svi dižu nivo kvalitet vina i prodaje ide dobro u Srbiji. I sad se govori o srpskim vinima. I sad se piju srpska vina. Jer je to primjer kvaliteta i mnoge vinarije su se proslavile. A bolji smo nego hrvatska vina. Evo, ja se sećam Grof Fumanelli, koji ima jednu predivnu vinariju pored Verone, došao ovde i na nekoj večeri ja sam ga, pošto je čovjek esteta, svjetski tip, zamolio da proba naša vina. I on je probao sva, jedino je za trijumf Aleksandrovića rekao svetska vina. Pa dobro, sa pitanje šta je sve pitan. Ne, to je tad je bilo. U međuvremenu se zaista pojavilo mnogo novih. U međuvremenu, ranije je trijumf bio jedino, ali sad je sve više fantastično. Mislim, ranije smo imali, nije to sad da ispade hvali, imali smo Kovačevića, Radovanovića, Radenkovića, Aleksandrovića, to je prilike bilo pre 15. To su prve privatne vina. Tako, i to je onda krenulo, ali sad zaista imamo da tad ne nabravimo. Ovo je sam nabavio, su bili prvi. Pa imamo, evo recimo, da pohvalimo vinariju. Cilić, Presih Vučić mi je poslužio onih s njihov, koji je zaista možda najbolje crno vino u Srbiji. Jedno od boljih, da. Ima dobar je... Da ih hvalimo sve. Ja, ko bi rekao da u okolini Jagodine će biti vinogradarski kraj? To nikad nije bio. Pa vidi, kad odete tamo, oni pričaju da je bio. Ali poenta je da su ga sad napravili. To je važno. Znači. Ali ima zaista puno dobrih vina. Sad ogrešio bi se kad bi neko propustio i onda ostaje i prijatelja i poznanika. Ali da se vratimo na uključenje iz hrama.
Kad ćemo znati ime pacijenta? Dragane, šta vi kažete? Ne, sad u 12 počinje. Pa tek počinje sad u 12. Ne, ali ja mogu samo oko vina da kažem, ja ne razumem se u vina što kaže, ja sam iz Banatskog Rizlinga. Ali išao sam, nedavno sam bio u Vranju i... Čekaj, ti si rodom iz Banatskog Rizlinga. Pa, rodom te generacije Banatskog i Karlovačkog, znaš. Ali išao sam u Vranju i koleginica me odvede u jednu vinariju koje iz Vranja, koje vode tri žene. Aleksić. Ljudi moji, ja tamo nisam vidio tu disciplinu. To su tri mlađe ženske osobe. Njih svi slušaju. Od onih viljuškarista do onih ljudi što rade tamo. Sestre. Ali neverovatno sa kako one vladaju tom situacijom, tim vinima. Ja sam bio naprosto odušen. Posto pričali o tim vinima, ja im verujem na reč. Ne umem da raspoznam vinu, nažalost. Ali volim da vidim da tu kulturu pića, sad u kafićima imate, vidite ljudi sa čašom vina da sede ceo dan i celu noć i to lepo izgleda i, kažem, kultura pića je podignuta mnogo, mnogo viši nivo. Znači, vi nemaš 10 sati vidjeti nekoga. Evo, kad ćemo dobiti patrijarha? Da li tokom večeri? Pa tokom večeri, vjerojatno će biti, pošto ide iz nekoliko krugova, jel tako? E sad, kako ti gledaš, evo, od jutros pričamo ove najave da će tu biti skandal, da... Sprema se, strašan rad. Da koronom će da ubiju vladike, da vladika Maksim dolazi zaražen na današnji hram, da uništi sve. Vladika Maksim je bio zaražen i na ispraćaju patrijarha ili ne, ili vladika David. Ko je bio? Neko je bio, da. Ali... Neko od njih je bio. To je malo sad... Čekaj, da li je ovo normalno? Da, strašno zlo na dan izbora patrijarha. Planiraju da koronom ubiju vladike. Dobro, to je sad malo pretenzija. Ali gledajte, to je sad vraćanje lopte za ovo što sa druge strane govore, gdje imamo ljude koji su našli sporno, to smo baš malo pripričali, spornost o tome zašto se patrijarh bira u kripti hrama Svetog Save. I sad je to kao nešto problematično. I onda pozivaju razne analitičare, verske, mislim, ne znam kako to postoje. I da o tome ozbiljno razumno. I sad ti pogledaš ljudi, vidiš da nikad nije bio u crkvi po tome što priča. Možda se kladiš skoro sigurno da je nevernik, onako ozbiljno. I onda oni komentariš o tome kako će neko da prisluškuje s njima. Znači, to je ludilo se napravilo od toga. Da prekinemo ludilo, ovo je svečan dan, izbor Srpskog patrijarha. Dobro, vidimo se onda, komentarisat ćemo kako stvari stoje naredne nedelje, šta to se danas izdešavalo. Dragane, hvala, Sevice, hvala. Šta hvala? Idemo na kratku pauzu, pa se vraćamo u studiju.